bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja. Dobrodošli u najnoviju sezonu 2023-2024. godina. Prvi gost u ovoj sezoni u emisiji Bez ustručavanja je Aleksandar Jovanović Ćuta iz Ekološkog ustanka i narodni poslanik. Dobro večer. Dobro večer, Aleksandre. Hvala na pozivu. Hvala što ste došli, što govorite za emisiju Bez ustručavanja. Kada bih pitao o opoziciji, o protestima, o stanju u Srbiji, da li bi bilo rečitije da ćutimo ili da diskutujemo? Da počnemo emisiju sa minutom ćute. Ja mislim da ovde je sve rečeno. Sve su reči potrošene, sve dijagnoze su postavljene, znamo čega bolujemo, znamo šta nam je činiti, a to je jedna jedina stvar po meni. Sad se govori o tome da li političari posle koliko već vremena treba da se popnu na tu binu i da se obrate građanima. To je trebalo odavno da se dogodi, zato smo tu, da narodu koji nas je nekako i doveo tu gde jesmo, kažemo šta je plan. Dakle, plan je vrlo jednostavan. Da se popnemo svi na tu binu i da saopštimo građanima da ćemo zajedno na jednoj listi koja se zove Srbija protiv nasilja tražiti ono što je Aleksandar Vučić obećao Draganu Đilasu, a to su vanredni izbori u Beogradu koji će biti razdvojeni od svih ostalih i da zajedno na toj listi oduvamo Vučića i čak i pod ovim izbornim uslovima Vučić nema šta traži u Beogradu. To je sve što se od nas traži i to je naša obaveza. Ja tu priču već ponavljam mesecima unazad i gurat ću je dalje. To je jedini način da ovo počne da se ruši. I ovo više čak nije pitanje ni političko. Ovo je pitanje opstanka. Dakle, ako bi se ponovili izbori kao što su bili prošli i pretprošli i tako dalje, bi opozicija izašla u kolonama, u nekakvim programskim, ne znam kakvim drugim varijantama, dobili bi isti rezultat, a mene to ne zanima. Vučića rušiti je istorijski posao, političke stranke jesu nosioci politike, ali ovaj posao je posao za sve slojeve društva, za sve profesije, za studente, rudare, prosvetne radnike, poljoprivrednike, dakle sve što želi da živi normalno u ovoj zemlji i što neće više da trpi ovo, mora da stane na jednu stranu, da se okupi i svu snagu koncentriše samo na jedan jedini cilj. I to bi bio jedini cilj i program te buduće političke, ajde kažem, opcije, rušenje Vučića. Programi partijski, sve ideologije, nema vremena, nama gori kuća, naše obaveze to uradimo. Ako to uradimo sad, nećemo nikad. A ako znamo dijagnozu, šta je prognoza? Ne samo stanja opozicije, nego čitave politike u Srbiji, izbora, promena, kuda ide Srbija, šta je prognoza? Prognoza je da mi iste ljude menjamo. Iste one ljude koje smo rušili 90. Ti isti ljudi su, evo i sad ovde, sve to zgurao Vučiću, taj njegov SNS. Poslije se pitanje, hajde mi znamo kakav je Vučić, hajde mi sebe da pogledamo u oči. I da zaista iskreno kažemo sebi, da li je bitnije da neko uzme 3-4% i uđe u parlament ili već gde, sa svojom politikom, kakva god da je ona, ili nam je prioritet da mi spasavamo što se spasiti može. Dakle, to ne zavisi od Vučića. Da li ćemo se ujediniti? To zavisi samo od nas. I nemoj da kukamo mi na Vučića što se toga tiče. To zavisi samo od nas. I ako zaista želimo da jednom za sva vremena se oslobodimo ovog tereta i ovog užasa u kome živimo, da živimo... Ovo više nije pitanje, kažem politiku, pitanje osnovnog ljudskog dostojanstva i hrabrosti. Najavljuju se nekakve nove metode, građanske neposlušnosti, sve je to okej. Da bi se to dogodilo, građani moraju da vide jedinstvo. I ja ću tu priču, kažem, i dalje gurati. I to je stvar i matematička, pre svega. Ako bi se to dogodilo, početak njegovog kraja desio bi se nakon tih razdvojenih vanrednih izbora u Beogradu, koje je on i obećao. Vi slikate portret srpske opozicije, svi na jednom mestu, na jednoj bini. E sada,
kome je mesto na toj bini, kome nije mesto na toj bini. Jer vi ne možete da sad zaustavite, ne znam, Dejana Bulatovića da se ne popne na tu binu. Vi ne možete sad da pitate Narodnu stranku ili Sinišu Kovačevića da li je Mikiju Aleksiću mesto na toj bini. Ne znate, da li je Boško Obradoviću mesto na toj bini. Kome je sve mesto na toj bini, ko ide na tu listu, ko ne ide na tu listu. Je Milica Zavetnica dobrodošla, jer Miloš Jovanović dobrodošao, ko? Ovog prvog kog si naveo, prepariranog Bulatovića, njemo mesto na Pinku i na Happy-u s kojeg se ne skida sad. I tu ništa novo nije, to je jedan peštelovan ime i koliko god hoćeš. Koji malo, malo, pa viče živ Aleksandar Vučić. On se sam svrstao tamo gde mu je mesto. A sve ovo ostalo što sebe smatra opozicijom, ako je zaista cilj, a osnovni cilj svake opozicije je da ruši vlast, ako bi to bio jedini cilj, mene mnogo ne zanima da li je Boško Obradović dobar sa Đilasom i obrnuto. To mene ne interesuje. To i ne treba da bude prioritet. Dakle, naš prioritet osnovni jeste rušenje Vučića i to je program, to bi po meni treba bude jedini program te nove koalicije. Kogod hoće da ruši Vučića, bit će na toj bini, a sve ovo ostalo, izgovori i tako dalje, to ja uopšte ne želim o tome da diskutujem. Ne zanima me ko je s kim kakav, ko je kak dalje, neko levo ili desno. Izbori u Beogradu imaju jednu prednost, a to je što su rasterećeni nekakve ideologije. Na izborima u Beogradu nisu teme ni Kosovo, ni sankcije Rusima, to je priča koja je vezana isključivo kako će Beograd živeti, kako će Beograđani živeti i ko će upravljati Beogradom. Tako da to imamo tu situaciju da ne moramo da se delimo oko toga oko čega se svi dele. Dakle, da li će Boško hteti, Zavetnica, bilo ko, dobrodošao je svako ko hoće da ruši Vučića. Ali kako onaj ko ne želi da ruši Gašića i koji daje pismenu podršku Vulinu, znači ne želi da ruši ni Gašića ni Vulina, kako on onda želi da ruši Vučića i kako se on prepoznaje kao opoziciona stranka, ako je samo deklarativno i formalno na opozicionoj strani, a delima pokazuje da je spreman na neke kompromisne ustupke koji režim samo mogu da učvrste. Miloš Jovanović. Ili, na primer, POKS, ili, na primer, Dveri, ili, na primer, Zavetnici. Ok, to jeste jedan lakmus bio, naravno, ta smena Gašića je to što smo se vrtili. Što je zahtev ljudi ispred tebi. Čekaj, ako ti misliš da je Gašić dobar ministar posle svega, ti nisi opozicija. Tačka. Znači, nema mesta za njega. Tako je. Tako je. Izvinite, gospodine Miloše Jovanoviću, vi niste bili za to da se smeni Gašić. Vi za mene niste opozicija. To je završena svaka priča za mene. Znači, za njega nema mesta. Njemu je Gašić dobar. Zašto bih se bavio time? Dakle, njemu tamo nije mesto. Znači, on nije za smenu ove vlasti. Svi ostali su glasali za smenu Gašića. To su 2 i 2, 4. Hajde, idemo dalje. Ajmo da vidimo dalje. Pismena podrška Vulinu kada su Amerikanci udarili na njega ekonomskim sankcijama. Je li to šamar ostatku opozicije? Na koga mislite? Pa, na primjer, mislim isto na DSS, mislim na Zavetnike, mislim na neke poslanike koji su takođe kazali više volim Vulina na mestu BIA nego da mi dođe neki saradnik CIA. To se čak i rimuje. A Vulin je saradnik čiji? Optužuju ga da je saradnik Rusa. U vremenu u kome živimo, gde je travestija opšta. Dakle, ako neko misli sad da popije tu priču, ne znam, Vulin je protiv Amerikanaca, dobio je sankcije i tako dalje, a voli Ruse. A taj Vulin za Gerharda Šredera možda? Kome su aplaudirali ovde nakon što su stvorili to što su stvorili Vučić i Toma Grobar kad su ih preštelovali u Ricu gore. I šta sad, dovedu Gerharda Šredera u prepunu arenu na dan bombardovanja. I prosipaju nam priču kako su oni sad za Evropu, a sve nas koji su protiv njih nazivaju izdajnicima. To što je Vulin sad na jednoj strani, pa bit će sutra i na drugoj strani, ko što gledamo Željka Mitrovića, onaj cirkus koji pravi sa oldtimerima, američkom i srpskom zastavom,
Otišao je taj kod Hila. I dobio je ove instrukcije, razmišljaju oni svi u napred, jer su oni svi prošli to sve zajedno. Oni su bili na jednom trenutku na vlasti, 10 godina sa Slobom, pa su došli ovi drugi, pa su preživeli nekako i oni, Dačić i Mitrović i taj Vulin i tako dalje. Ovaj posao koji je ispred nama, zapravo nedovršen posao, nakon 5. oktobra, ta priča o lustraciji, ta priča da će svako morati da dokaže porekla svoje imovine, pritom mislim na tetke, strine, ujake i širu i užu rodbinu, to se dogodilo, nije. Ajde da se mi ne foliramo. Hoćemo li mi da rušimo Vučića ili nećemo? Ko hoće, staće, sklonit će sve na stranu i staće na tu binu, staće u tu kolonu. I zato poziv svima, a ko hoće da podržava Gašića, a da ovamo je kao protiv Vučića i da ne znam da se podržava Vulina zato što on protiv Amerikanaca, to nije tema. To nije tema. Ako je vama dobro, drugari, u ovoj zemlji, ako vam Vučić odgovara, onda ste vi to, onda ste vi na toj strani. Svi oni koji zaista iskreno žele da menjaju ovde, da žive život dostojnog čoveka, oni će skloniti na stranu sve. Motivi svi koji se bave politikom su različiti. Svako zna zbog čega je ušao u ovo. I to će narod da ceni. Pa nek procene. Ja samo znam da građani od nas žele jedinstvo, jer kad gori kuća, kad je neprijatelj pred vratima, to se sve u zbegu. Zbeg mora da se sabija, da se sprema na odbranu. Jedino tako mi imamo šanse da sklonimo ovo, a vreme koje je pred nama je kratko, nema mnogo vremena. Nama su ovde na vratima, oni od toga odustati neće. Svi ti predatori, mislim na multikompanije, taj pritisak na životnu sredinu, sprema se čerupanje svega, oni vide da smo mi pred nestankom. I to je jasno kao dan. Nama i ne treba ni Vučić, ni neprijatelji, koji god da su. Mi za 10 godina smo ostali bez 1 milion ljudi. 500 000 ljudi je umrlo više nego što se rodilo, a drugi 500 000 je pobeglo iz ove zemlje koja ima najveći BDP u svemiru. I sad, prosta matematika, za 50 godina, ako se nastavi ovim tempom, u Srbiji će živjeti nešto oko 1 milion ljudi. I to je jedina naša stvarnost koja je strašna. I okej, nije prvi narod koji je nestao kroz istoriju, to se dešavalo, ali zašto bi mi u zemlji koju stvarno bi mnogi želeli da žive? Mnogi bi želeli da žive u ovakvoj zemlji, čuvali bi je i sačuvali bi je i brinuli bi o njoj i brinuli bi jedni o drugima. Naš osnovni problem je što smo mi došli od toga da ovde ljudi više apsolutno ne brinu jedni za druge. Pretvorili smo se u neprijatelje, svako gleda neku svoju korist, svako se sklanja od problema i kaže šta sad ja da radim. Ovo 30 godina je iscrplo svu energiju iz građana, mnogo dugo traje ovo, Aleksandre. I nije ni čudo što narod je izgubio nagon za preživljavanjem. Ja to vidim po mestima gde odeš, gde se pojavljaju koje kakvi prave rudnike, da ljude teraju, gde uzimaju vodu i tako dalje. Imaš ljude gde se organizuju pa brane, a imaš ljude koji su se potpuno predali. Ako nema ko da čuva, ako nema ko da brani, onda će se pojaviti neki drugi ljudi i vrlo verovatno da će na ovim prostorima živjeti neko drugi, a ne mi za pola veka. Ako se mi sad ne presaberemo, kažem, ako sad to ne uradimo, da se presaberemo i da kažemo, stanite više, dosta je, nećemo više imati vremena. Ovo je poslednja prilika da to uradimo. Još jedno pitanje o opoziciji. Mislim da je neki veštački antipod stvoren da ovu građansku opoziciju predstavlja, ajde, samozvana najjača stranka, to je Stranka slobode i pravde na čelu sa Draganom Đilasom. Na ovoj drugoj, takozvanoj patriotskoj strani, predstavlja se isto, možemo kažemo, samozvani lider te opozicije, to je Boško Obradović. I sada, oni sami nude te teme koje razjedinjuju opoziciju. Ja razumem vašu potrebu za jedinstvom, ali imate konferenciju za štampu SSP-a koji kaže Evropa sad, ne mogu sa Boškom Obradovićem zbog njegovog stava u Ukrajini, u ratu u Ukrajini. Imate Boška Obradovića koji pravi konferenciju za štampu o Kosovu i Metohiji, o Republici Srpskoj, koji kaže ne mogu sa građanistima jer nemaju isti stav povodom Scholz-Macronovog plana. Dakle, oni sami nude, dok vi pozivate na jedinstvo, oni sami nude teme koje
definišu opoziciju na dve, tri, četiri kolone, potpuno ideološki definisane i možda čak i nekompatibilne. Levo, desno, iskreno, mislim da to odavno više ne znači ništa i ne postoji. Šta znači biti levičar? Evo recimo da pitamo gorove četnike sa Ravne Gore, pogledamo njih. Pa šta se oni ne zalažu za leve ideje u smislu ili oni su protiv da radnici dobiju bolja prava za ravnopravnost, da sirotinja dobije osnovna sredstva da može da preživi. Ako pogledamo, to su kao levičarske ideje, pa i četnici sa Ravne Gore kažu da, i mi smo za to. S druge strane, desničari. Ja više ne znam šta to znači. I sad ako pogledate, evo Ivica Dačić, on socijalistička partija Srbije, šta je to, levica? Kakva crna levica? Ajde da se mi više ne foliramo. Evo recimo sad, pošto imamo to ultimativno, recimo to pravac Evropa, se tako sad zovu? Pravac Zapad, kako ide to? Pravac Evropa. Pa šta radi to, u koju tu Evropu? Ako pogledamo samo kakav je odnos Kristofera Hila ili Angele Merkel prema litijumu. Čekaj, pravac Evropa prema Nemačkoj koji ne pada na pamet da eksploatiše svoje prirodne resurse na način na koji je to predviđeno u Srbiji. Pa čekajte, ako je to kod vas zabranjeno, ako pričamo o evropskim vrednostima, onda će to biti zabranjeno i kod nas. Ne možemo i da razgovaramo to ultimativno, idemo u Evropu, evo vam sve, pa to mi je Vučić i dao. Mi imamo tu situaciju, ako su evropske vrednosti jasno postavljane, ako jedno društvo koje ima sva prava, to su evropske zemlje, i ako ceo svet želi da ide u Evropu, svaki dan na stotine ovih mučenika koji se dave po Sredozemlju, ne bili se dokopali Evrope. Ima ih ovde na granicama u Turskoj, po kampovima milioni. Ovde kod nas, u Subotici, šta se deša? Pa to je sve ono što ne želi više da živi tamo, jer ne može da živi. Gde će da živi? Pa tamo gde se dobro živi. Ali ajde sad da vidimo o čemu se zapravo tu radi. Da bi vi dobro živeli, ovi ovde moraju da gladuju. I to imamo i kod nas. Evo Dedinje. Evo ja planiram, i to ću da uradim sigurno u septembru, da organizujem narodnu kuhinju, čih korisnika ovde ima na desetine hiljada, imaju jedan obrok dnevno, to su ljudi koji bukvalno su na ulici, nemaju osnovno, jedan obrok dnevno. Lepo narodna kuhinja gore na Dedinju, u Žičkoj, pa da se sudare ta dva sveta, pa nek vidi taj što radi za 30.000, 40.000 u pelenama u Juri, kako žive Ana Brnabić, Tomislav Nikolić, u Svili i Kadifi. Zapravo se samo o tome radi da bi jedni živeli u Svili i Kadifi, drugi moraju da gladuju. I gledam i pre neki dan, Vučić najavljao je ekspo zajedno s Brnabić. Neki automobili koji sami upravljaju, neki svemirski brodovi, super je to, Beograd će da liči na Abu Dhabi za 4 godine. A onda ide prilog na N1 iz sela u okolini Vranja, gde ima 10 ljudi, ima jedna porodica, njih 5, počinje kadar tako što dete, 14 godina, devojčica, vozi traktor koji se ovako nagnao zato što je put odnela voda. To ide paralelno s tim. I ona kaže, meni ovde nije dobro. To je dete od 14 godina. Vučić obećava da će, ej, put im sagradi. Beograd koji nema kanalizaciju, predstavljanje kao neka space misija Ilona Maska. Ajte da se mi više ne foliramo. Znači, ovde jedna grupa ljudi kontroliše svu moć i finansijsku i medijsku, potpomagnuta je onima koji su je instalirali. To je Evropska unija, to je Amerika, nemam ništa protiv njih. Ako ćete da igramo korektno, nemojte držati više ovoga, jer gledate 10 godina kako on bukvalno sistematski uništava sve što se zove osnovna ljudska prava, prirodni resursi, prodaja od Kosova do litijuma. I to je njihov najbolji učenik i držat će ga sve dok im odgovara. Njihovi projekti donose ogromne pare svima, bankama, da li su kineske, da li je Ruska banka za obnovu i razvoj, sve te finansijske institucije,
vrte se milijarde, Srbija jedna perionica para koja nam se predstavlja kao, ne znam, budući ovaj, taj Expo Abu Dhabi, zapore Srbija, đavolja klackalica koju nam predstavljaju dečjim igralištem i ono što nas čeka, Aleksandre, ovde, je mnogo veći užas nego što možemo da zamislimo. Aleksandar Vučić još nije pokazao pravo lice, zapravo ljudi kojim je on garant da mogu da budu na slobodi i da mogu da pljačkaju, da premlaćuju ljude, da ljude bukvalno otpuštaju, da im uništavaju život. Oni se osjećaju sigurni, jer mi je Aleksandar Vučić još uvek garant. Onog momenta, kad te garancije prestanu, imat ćete ovde na sve strane Kolumbiju, to se vidi, to već jasno vidljivo, tako da je ovo ništa u odnosu ono što nas tek čeka, zato mi moramo da budemo sve ono što želi da ovo menja, moramo bude zajedno, jer zajedno moramo se branimo. Ali početak mog pitanja je bio da ti ljudi kojima vi šaljete poruke o jedinstvu, zapravo kao da ne žele jedinstvo. I vi sad opet meni pričate o dijagnozi kakva je Srbija i ne trebate da ubedite mene, trebate da ubedite njih. Kako to ne zna Đilas ovo što vi pričate? Kako to ne zna Boško? Ili znaju, a ne mogu da reaguju na način na koji vi želite? Kako ne možete da ubedite, da kažete u redu, ljudi, rat u Ukrajini, daleko je, ne interesuje nas. Mi smo ovde ko Ukrajina, samo što ne ginu ljudi. Kosovo, u redu, o tome ćemo dva koraka unapred. Nema Kosova dok je Vučić u Beogradu. Dajte moratorijum na te teme koje nas razjedinjuju, osnovna tema treba da budu promene. Kako ne možete te ljude da ubedite? Dobro, jeste vi zvali nekad Dragana Đilasa u emisiju? Naravno. I, je li bio? Bio je, nekoliko puta. Pa okej, pitajte njega, to isto što pitajte mene, da vidimo šta on kaže, pitajte Boška. Dobro, nek ne sednu Boško, Dragan, nek sednemo svi zajedno i to treba da uradimo. Da sednemo lepo. Ja ko o čemu, ja samo o tome. I ta tema jeste, non stop se vrti kad sedimo i razgovaramo o tome gde ćemo da se šetamo, ko će da govori, sve to u redu. Ali ta tema mora dođe jednom na sto, da se stavi na sto, da imamo, hoćemo mi to da uradimo ili ne. Tako da što se mene tiče, stvari su jasne i te stvari treba raščišćavati, da vidimo ko je za to, ko nije, da poštujem svaku komisiju da je bolje ići u programskim kolonama, samo je jasno svima da ta priča neće doneti nikakve promjene ovde. Od nas se traži da se saberemo. A to dalje, za to Boško ili Đilas, pa evo dovedite njih u emisiju. Šta je problem? Sednu zajedno. Levica, ako je Đilas levica, i desnica. Dovedite najsuprostavljenije ono polove. To je neki nametnuti antipod. Ok, da sednu, pa ne kažu tu pred građanima. Kad sednu lepo njih dvojica, kažu šta je problem da se vi ujedinite? Čemu je problem? Šta vas deli? Kosovo? Kosovo nije tema sad u ovom trenutku. Gore nam kuća ljudi. To je tema. Ja to tako vidim. Idemo na prvi blok reklama. Ostanite sa nama, vrlo brzo nastavak emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama emisija Bez ustručavanja, hvala što pratite i naš kanal na YouTube-u Bez cenzure, gde možete pogledati sve naše emisije Bez pardona, Bez ustručavanja i Bez cenzure. Još malo pa Bez voditelja, sad veštačka inteligencija ima da vodi. Mitrović je najavio da će televiziju pokrenuti i da će voditi veštačka inteligencija. Ako će bez voditelja, šta će onda i gosti? I gosti mogu budu veštački. Dobro, bolje veštačka inteligencija nego prirodna neinteligencija. Ja sam razmišljao, Aleksandre, ti si lekar. Da li ti svoje goste često posmatraš kao lekar? Kao pacijente? To je sad trik pitanje. To je pitanje, da, trik. Ajmo još malo o... Ajmo sada o poziciji vlasti. Malo smo pričali o poziciji, ajmo da neki ekvilibrijum napravimo pa da govorimo o vlasti. Vi ste rekli, ljudi iz 90-ih vladaju i danas. Međutim, moja teza je da Zapad nije odlučio da ruši Miloševića, sada bi vladao Miloševićev unuk i Šešeljev sin u koaliciji. Dan danas bi vladali Srbijom, ne bismo i mogli ništa. Tako da ovo možda jesu ljudi iz 90-ih, ali oni mislim da su naučili greške koje je Milošević pravio iz 90-ih i da ih neće ponoviti. A da opozicija nikako da nauči
pozitivne strane opozicije iz 90-ih i da Boško nije Koštunica, da Đilas nije Đinđić i da mi zapravo nemamo autoritete u opoziciji, odnosno mi nemamo takve političke veličine koje će izdati, lepo ste rekli, istorijski zadatak, a to je nova politička promena, odnosno smena Aleksandra Vučića. Realno, ako neuporedivo je ono iz 90-ih, ono što je sve stalo protiv Slobe, to su najveći pisci, umovi, to je ono što, najbolje što je ova zemlja imala u poređenju s ovim danas, prošlo je mnogo vremena, to je jedini razlog. Ovde se politika ogadila, nema više te energije, ovde se politika ogadila svima, jer prosto ne vide da su promene moguće i ljudi koji se guraju u politiku su zapravo ono, najčešće socijalni škart i ono najgore je spremno da sutra bude bilo s kim ko je na vlasti. I kad pogledaš, što bi neko sad uopšte razmišljao pozitivno o politici i o ljudima koji se bave politikom, kad pogleda Jovanova. Kad pogleda Sinišu Malog, kad pogleda Vesića, kad pogleda celu tu ekipu, galeriju radikala, onih tamo, Nataše Jovanović, koga sve to ovog Martinovića, ono, i šta sad mi treba da zaključimo? Prito su odrasle generacije, prošlo je 30 godina. I to nikako da se menja. Šta rade klinci? Ko, recimo, srednja škola, studenti? Pa 90% njih uopšte i ne prati to. Što bi se oni bavili politikom? A sad imamo ovde to sad što govori na toj sceni, na toj bini. Imamo studenta, ali to je još uvek nedovoljno da pokrene ono što je, onu energiju koja je bila pokrenuta 90-ih, promene 90-ih, naravno da oni su između ostalog i studenti. Kad budu stali fakulteti, kad budu stale škole, onda možemo računamo da će se ovde stvari pokretati u smislu promena energije koja će da vuče tu ka tome da se stvarno ovde više stvari menjaju. Mi nemamo to još uvek. Za tu energiju je potrebno poverenje u nas koji vodimo ove proteste, koji se bavimo, koji smo opozicija, i potrebna je hrabrost, ali ako se to bude dogodilo, eto Vučića koji će reći, ok, idemo na izbore, jer to je njegov jedini beg iz ovoga. On s tim izborima kalkuliše, ne stoji baš dobro tamo Ipsos što mu meri svaki dan rejtinge, i ne odgovara mu, on će raspisati izbore kad mu se bude vratilo tih 7% koje je izgubio ili koliko je već izgubio, on do tad neće raspisivati izbore, ali pod jednim takvim pritiskom, o tome se govori, o nekakvoj građanskoj neposlušnosti u septembru, da bi se to dogodilo, da bi stvarno narod ponovo, građani ponovo dobili tu nekakvu energiju da izađu na ulice, da stane, kao što je bilo, da neka sve stane, za to je potrebno da vide da ljudi koji vode to stvarno imaju poverenje u njih. Je li ovaj intermeco posljedica gubitka tih 7%? Je li ovo čekanje za formiranje tog famoznog državno-narodnog pokreta, ili kako će se već zvati, zapravo taj blagi pad od, ne znam koliko, 42% do 35-33%, dok sa druge strane formira se grupa ljudi koji jesu za promene, koji jesu opozicija, ali još uvek su neopredeljeni. Je li ovaj intermeco zapravo stvoren da bi se ovi ljudi, da bi ovi ljudi odustali da glasaju za opoziciju, da ponovo odu u abstinente, a deo njih da ponovo glasa za SNS? Ili je možda čuveni Hill rekao, ne, dok ne završiš ovaj posao oko Kosova, nema eksperimentisanja, tebe je narod izabrao, dobio si preko 2 miliona glasova, izvoli isporuči ono što smo se dogovorili. Potpuno si u pravu. I jedno i drugo. Prvo, Željko Mitrović je bio kod Kristofera Hilla i ponudio mu se da Pink sa Ukrajinskog fronta i veličanja velike ruske armije počne da podržava našeg stogodišnjeg prijatelja, to su Sjedinjene Američke Države, i ta priča će ići u tom pravcu,
Ako neko gleda Happy, takođe će imati priliku da vidi ljude koji sve više afirmišu tu priču da je Amerika zapravo ovde garant našeg boljeg života i budućnosti, da bez njih ovde neće biti bolje i zapravo su oni najjači na ovim prostorima, mi smo u sred NATO teritorija i nemamo mi sad tu puno šta da se pitamo, dakle, svaka zemlja koja ušla u Evropsku uniju, ušla je prethodno u NATO i sad će gurati tu priču da smo mi s Amerikancima zapravo prijatelji. S druge strane, do juče ste pričali da su oni naši neprijatelji. Danas imaš Vučića koji je potpuno i dalje šizofren. U jednom trenutku on o njima govori kao o tim nekim stranim silama, to što slušamo još od 90-ih, agenturama, koji zapravo to što govore protiv njega, ne govore oni to protiv njega, nego oni ruše Srbiju i takve neke fraze i parole koje služe samo da zamađeju narod. Zapravo sve zavisi naravno od Kristofera Hila, to nije ništa sporno, i od Nemaca. Što se tiče toga koliko će on dugo da ovde, kad će da mu istekne rok trajanja, to samo od njih zavisi. Mm-hmm. Što bi oni menjali Vučića? Evo, ako je Srbija pred nekakvim sankcijama, jer stano dolaze iz Evrope, dolaze malo pa saopštenja da Srbija više ne može da čeka kad su u pitanju sankcije i tako dalje, onda pap fabrika. Nemci, zvanična politika, pritiskaju Vučića da mora da uvede sankcije, jer će oni njemu uvesti sankcije. Continental u Novom Sadu. Ovamo svako malo pa nemački investitori u Srbiji. I ono što je mene, a to je prošlo u medijima bez puno pompe, mi smo se ovde u Skupštini mlatili mesec dana oko izmene zakona o planiranju i izgradnji. I cela opozicija se upela da spreči to i okej. A onda, pre neki dan, zvanični predstavnik Evropske unije, to neki novi lik, nebitno kako se on zove, pohvaljuje zvanično Srbiju koja se približila Evropi i ispunjenju ne znam kog poglavlja, zato što je usvojila taj zakon. Čekaj, Evropa podržava Vučića u nečemu protiv čega se mi borimo u Skupštini. Tu neke stvari ne funkcionišu. Da, vi to osjećate kao nož u leđa kada se Evropa igra dobrog i lošeg policajca sa Aleksandrom Vučićem. Dakle, na jednoj strani ga pritiska i satera u ćošak kada je Kosovo u pitanju, a na drugoj strani mu daje to. Expo 27, da mu nove fabrike, da mu nove kreditne linije. Da li to znači da zapadni faktor vidi samo njega kao potencijalnog partnera, a da vas nema ni na radaru? Tako je, tako je. Bilo bi lepo da nam objasne, čekajte ljudi, znači vi podržavate ovaj novi zakon o planiranju i izgradnji, gde će bez ikakve nadoknade, ok, da sad ne objašnjam to, o tome je sve rečeno, vi znači podržavate Vučića u tome. Pa protiv čega se onda mi borimo? Ajde u tri rečenice samo našim gledalcima da se objasni o kakvoj transformaciji je reč. Jer opozicija kaže da je to ozakonjena pljačka. Da svako onaj ko ima neko zemljište, bilo privredno, bilo koje nameni, može da ga pretvori u građevinsko zemljište. Tako je, i to bez naknade za građevinsko zemljište, koje je do sad bila na snazi. Dakle, svi oni koji su kupili ili došli putem nekakvih trange-frange privatizacija objekte na super lokacijama, dakle, od sad su vlasnici i vlasnici zemlje i više neće morati da plaćaju naknadu za gradsko i koje god. Uglavnom je gradsko, s tim što kad pitaš Vesića, a koje su to lokacije? On priča o nekakvih 5000. A koje su to lokacije? Ajde da navedi nam, da li su to objekti na Vračaru, da li su to objekti u najskupljim zonama, u bilo kom gradu. On neće da kaže, ajde navedi taksativno da vidimo šta će to sad neko ko je do sad bio nelegalan vlasnik postati legalan vlasnik. Znači, u pitanju je epska pljačka, ništa novo. To podržava i hvali Evropska unija. Okej. I to je to. Šta o tome više imamo da govorimo? Znači, mi se borimo protiv nečeg
protiv Vučića i Vesića, koga podržava Evropska unija. Da se razumemo, nisam ja protiv Evropske unije. Ko ne bi voleo da živi u zemlji koja je uređena kao što je Nemačka, Švajcarska? Pa svi bi to voleli. Ali je pitanje samo da li je to sudbina koja je skrojena za nas ovde. Da li oni to zapravo iskreno žele? Ova zemlja, kako stoje stvari, je žrtvovana. Jedan od tih igrača na žici, kako su ga nazvali, su tako rekli za Vučića, hodač po žici. Upravo je to. Nije to slučajno Špigalu. Odobro, baš tu metaforu, oni njega vide kao cirkuzanta koji se ovde, reću tu reč, zajebava s nama. Ili kao balansera, čovek koji zna da ja balansira. Kišobran, malo levo, malo desno, žica je tu, on nikako da... Ali to je politika na Balkanu. Sada je pitanje šta biste vi sa tim užetom i šta biste vi sa tom motkom. Da li bi to uže puklo pod vama? Ta velika politika, to gde smo sad, 2023. Jel? Više ne znam ni ko je vek, ni ko je godina, to tako brzo piči. I sve unazad ono što smo živeli, kako ko, evo ja 56 godina, u onoj zemlji, pa onda u onom užasu, pola života vamo, pola života tamo, i ova deca što rastu ovde od 90. godina, i tako dalje. I onda kad gledaš vek unazad, pa krv, ratovi, ali stalno je neko ovde, naravno, pritiskao i isprovodio svoje interese. To znamo, to ništa novo nije. Ali nekako su ljudi, čini mi se, imali motiv da se za nešto bore. I pitan se šta bi ovi iz Velikog rata, ovi naši seljaci koji su branili ovu zemlju, rekli da mogu u kojem slučaju da vide šta se ovde dešava. I svi oni koji su stajali u odbranu, ne samo pre svega svoje zemlje, nisu se seljaci na Kamakčulane uborili za kralje i otadžbinu, nego prvo za svoje parče svoje zemlje od koje su živeli, da bi hranili svoju decu, i zato su se borili, pa tek onda za državu. A država je nešto što je često puta se ispostavilo, bilo licemerno i koristilo ljude kad treba da ide ratuje, ajde u rat. I šta onda? Onda kljakavi, čopavi na ulicama prose. Ti isti koji su ginuli tamo u svim tim ratovima. To se isto dešava i danas. Ja sam Šešelja video, ta mi slika, nikad neću zaboraviti to. Pre 2-3 godine u Pionirskom parku svi oni koji su bili u ovim ratovima 90-ih i po Kosovu, to su uglavnom invalidi, ljudi koji ne mogu da ostvare svoje osnovna prava na zdravstveno, na penzijono i tako dalje. Bili su mesecima, razapeli su veliki šator, onaj štapski, da traže to što im pripada. I onda su se jednom trenutku preselili na stepenište Skupštine. Ja sam tu bio sa njima, zvali su nas, izlazi Šešelj od ozgo. I tad bio narodni poslanik, to je onaj prošli saziv. Iz džipa, ulazi u džip, prolazi pored njih kao pored turskog groblja. Ja sam to njemu rekao, misli, kad sam bio s njim. A ti si, druže, Šešelj. Te ljude, oni su zbog tebe išli na Vukovar. Zbog tebe su ostali sakati. E, to je država. Zapravo, država su ljudi. A ko vodi ovu državu i ko su ti ljudi? I to ništa novo nije. Bilo je toga i ranije i tako dalje. To su ljudi koji zabole uvo za neke druge ljude koji su bukvalno ostali na ulici. A zašto? Da bi ti stavio svoj duplo na džip, gledam ga. Ne možda uđu u kola. I taj 30 godina, kao rekao si malo pre, njegov sin. Nije njegov sin negde drugde. Eto ga svaki dan na Pinku. I prosipaju nam priču o Olujama, o Kosovu. Prosipaju nam priče o Vukovaru, o tome kako smo mi te ratove izgubili, jer su zli Hrvati nas proterali. A ko je branio te zemlje? Dok ste vi branili zemlje, sve te srpske zemlje, dok su ljudi ovde u kolonama bežali i iz Hrvatske i sa Kosova, vi ste lepo na Kipru brojali svoje devize i to se ništa promenilo nije. To su ljudi bez milosti i mi to, gledaj, mi smo to prihvatili. Nezamislivo je 5. oktobra, nezamislivo bi bilo i tebi i meni i svakom
da mu neko rekao da će Ivica Dačić i Martinović voditi ovu zemlju posle 20 godina. Zamislivo. A to se desilo. I to je pitanje zapravo kakvi smo mi to ljudi. Mi svi kolektivno kao ovo društvo, milion radikala, dojuče ovo sve te srpske zemlje, a onda pap puna arena preko noći, živeo Gerhard Šreder na dan bombardovanja. To je pitanje zapravo za sve nas, kakvi smo mi to? Kad preko noći milion ljudi može da se prešteluje i to lepo aplaudira onom koji nas je bombardovao. I to je to. Dva pitanja. Dva vaša potencijalna sagovornika. Jedan je, hajmo od njega da počnemo, mislim da je važniji, Christopher Hill. Kažete da je Željko Mitrović bio kod njega. Kod njega je bio i deo opozicije. Bio je Borko Stefanović, bila je Marinika Tepić, da ne govorimo sada o toj delegaciji. Zašto vi niste bile? Nije me ni zvao. Zašto? Ne znam. Pretpostavljam zato što sam se ogradio od istog momenta kad je rekao da Srbija treba nastaviti sa projektom Jadar, od te izjave, i zato što jednom sam bio kod tog košara. Ambasador Francuske ovde, pitao mi isto to kakav je moj stav po pitanju litijuma, pa isti koji vaš. Kod vas ne može ni kod nas. Spomenuli smo francuske vinograde. Jeste i ta priča o vinogradima i to sam ga pitao, u Bordeauxu, onako, pa šta da recimo da je litijum tu pronađen, pa šta biste vi isto koji kod nas, ono, čisti stanovništvo, sravnjuj sve sa zemljom, natapaj koncentrom kiselinom i to je to šta. Pa mi nemamo, imate. Dakle, pretpostavljam da me zato ne zovu, nisam nešto ni zapeo. A da vas je zvao, šta biste mu rekli? A ne znam šta bi bila tema. Pa tema je, to čovjek želi da se informiše, Aleksandar Ivanović Ćuta, potencijalni naslednik Vučića. Šta nudite, šta biste mu ponudili, gde su vam dodirne tačke, da li ih uopšte imate, šta biste mu zamerili, da li biste očekivali neku pomoć od njega? To se nije desilo. Kada bi se desilo, bilo bi isto kao i s ovim košarom, tom jedinim tim ambasadorom s kojim sam se ja video. Ti razgovori sa tim ambasadorima i tako dalje, ja znam kako to izgleda, stalno ljudi idu i treba, naravno, pa niko lud sad kao neću razgovaram s Hillom. Neću razgovaram s njim, naravno, ako se baviš ovim poslom, treba da razgovaraš sa svima. Tako je. Ali to se obično, to prođe u nekakvim formalnim frazama, u nekakvi razgovori da je da, naravno, mi treba da se uskladimo, Srbije je naš prijatelj, mi želimo da pomognemo i tako dalje. To su sve one rečenice koje slušamo svaki dan, i upakovane u taj diplomatski jezik i tako, meni konkretne stvari više zanimaju. Dakle, da li vi, pitao bih ga to prvo, Hill, da li vi, gospodine Hill, smatrate da je Ustav svetinja? Evo ja da odglumim Hilla, da, američki Ustav jeste svetinja. Za Amerikanci. A šta mislite, da li je naš Ustav Republike Srbije za nas svetinja? Mislim da nije. Nama jeste. Ne ponašate se tako. Ok, znači, vama jeste, a nama ne treba da bude, baš vas briga za naš Ustav. Znači, u startu imamo... Tako se ponašate. Kako se mi ponašamo? Pa da. Ok, ima ljudi koji se tako ne ponašaju. Evo ja prvi. Za mene je Ustav svetinja. I svi zakoni koji proizilaze iz tog Ustava. Znači, poštovanje zakona. Ajte vi prihvatite to da mi jesmo građani koji žele sve što žele da poštuju zakone svoje zemlje, počev od Ustava. Evo, gospodine Jovanoviću, govorim u ime Hilla da vam je zakon na srcu i Ustav svetinja, ne biste blokirali međunarodne saobraćajnice. To je protiv zakona i to i protiv međunarodnih konvencija koji su sastavni deo pravnog saobraćaja u Srbiji. To se u Americi ne može desiti. Može, zato se može desiti da mi upadnu u Capitol Hill. To im se može desiti. Evo, sudi se. Okej, pa sudi se i nama. Sudi se čak i bivše predsjednike. Sudi se i nama. A zašto mi, gospodine Hill, blokiramo gazelu i puteve? Zašto vaš predsjednik krši Ustav? Zašto, da. Eto, toliko je svetinja. Naš predsjednik krši Ustav jer je
napravio deal sa Rio Tintom u Londonu, zajedno sa svojom premijerkom, potpisao je nešto što nismo videli, potpisao je ugovor, da se sa tog prostora more Jadra i Nedeljica taj narod raseli. A vi ga podržavate u tome. A to je direktno kršenje ustava. Nemojte podržavati ljude, predsjednika, koji krši ustav. Ne kršimo ga mi, nego ga krši on, a vi ga u tome podržavate. To je vaša politika, vi ste moćni. On je čovjek koji s vama svaki dan u kontaktu. Vi pravite dogovore, vi ovu zemlju gradite. Vi ste ovde bog i batina, vi imate 50.000 vojnika ovde dole na Kosovu. Vi ste nama oteli deo teritorije, vi ste nas bombardovali. Sve je to u redu, vama se to može. Nisam ja anti ni Amerikanac, ni anti-Rus. Mene baš briga da li su Kinezi, Ameri ili Rusi. Kad dođeš ovde, da ne iznosiš tone zlata iz ove zemlje. Zato što se dogovorio sa istim tim koji krši ustav i na tom primeru da pljačkaš ovu zemlju, a zoveš se Xi Jin, da ne isplaćuješ ljudima zemlju s koje si ih oterao po zakonu o eksproprijaciji, po ceni koju je odredila poreska uprava, no idi malo po Slatini, po Boru i tako dalje. Bili smo ovde u Užičkoj, ta ekipa, ispred ambasade Kine, Čembo, da im kažemo, da poruči svojim drugarima iz centralnog komiteta, da ovde njihove firme truju našu zemlju. A koliko zlata iznesu Kinezi iz Bora? Kad uzmeš ugovor, sve zatamljeno. Poslovna tajna, stvarno. Tako da je sasvim svejedno da li je Hill, ili je Chen Bo, ili je Putin. Rusi namirili gas, sa gasom, Kinezi sa zlatom i bakrom, ovi sad teraju litijum, to je njihovo, i tako dalje. Tako da, ajte da mi poštujemo sebe, pre svega, i da kažemo, ljudi, ovo ovako više ne ide. Da se pozovemo na zakon, jer na šta drugo da se pozovemo. Ako nema ko da sprovodi taj zakon, eto Zlatka Kokanovića usred poljskih radova, on čovjek je poljoprivrednik. Hrani petoro dece, hrani svako stoto kravicino mleko njegovo. Šta on traži na gazeli sad u jeku poljoprivrednih radova? Nema preča posla, nego uvek kad se pojavi Vučić sa pričom o litijumu i kad se pojavi Vesić sa pričom o izmeni zakona o planiranju izgradnji koji se i tekako odnosi i na njih, njemu se pale svi alarmi, on odmah seda u kola i ide na gazelu. Jer osjeća da će mu doći sutra, da ovde ne postoji niko ko će da ga štiti osim sebe samog i nas koji smo uz njega, jer će suprotno biti proteran sa svoje njive, a Vučić poslednje što kaže treba Rio Tinto da sruši one kuće u Gornjim Nedeljicama. Ti to patološku izjavu. Kuće koje su već srušene, ne do temelja. Nedeljice koje liče na Vukovar, na isti taj Vukovar na koji si slao nas, mi smo bili tad omladinci, da idemo da ratujemo zajedno svojim Šešeljem. I šta je bilo onda? E tako li, na to liče Gornje Nedeljice, sad pazi da Rio Tinto sruši kuće. A što da sruši kuće koje su već srušene? Zašto su one srušene? Pa što ti ne dođeš, druže Vučiću, pa ti sruši te kuće. A što nisi sprečio da se to sruši? Nego si se dogovorio tamo po Londonu, koji sa svima njima, da napravite kombinaciju za milijarde, ko što se dogovore u Mazgoš selu na granici sa Bugarskom, neki Vuković Benz odavde sa Veternika iz Novog Sada. Čovjek hapšen za šverc stotina tona benzina, hapšen za pronevere, teža krimos. Sad napravio matematiku sa predsjednikom opštine Dimitrovgrad, da selo gde imaš 15 ljudi, da im otvaraju rudnik lignita najniže kategorije, tik u selo. I onda ih pritiskaju, dolaze nekakvi krimosi na vrata, prodaj zemlju, mora prodaju, uzmu zemlju. Da li je Rio Tinto ili taj Vuković Benz, sasvim je svejedno, narod je pritisnut, ako nećeš da prodaš, pojavi se Safet Pavlović na Homolju, pa te onda privede u kazino, polomi ti koske i baci na ulicu ko psa. Jednog i dan danas predsednik opštine, Žagubica, njihov ortak, od onog Veroljuba Arsića, najbolji ortak. I ta ekipa, čovjek,
javnu kuću drži, premlačuje ljude, masovno tuče mu dokaze za sve, i onda ga je dalje predsjednik opštine. U kojoj to državi? Kako se to zove? Država? Ne, ovo je zemlja, Kolumbija i taj Safet i taj Vuković Benz. Pa šta će oni da rade kad Vučić počne da se klima? Ko će garantovati njim, biti garancija da će oni i dalje to moći da rade? Zato ga neće dati ni po koju cenu. Neće ga dati ni po koju cenu, samo Vučić kao i svim ima neki svoj životni vek. I doći će i to vreme, pre ili kasnije. Idemo opet na kratki blok reklama, ostanite sa nama. Posle toga, treći deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija je Bez ustručavanja. Prva u sezoni 2023-2024. Gost Aleksandar Ivanović Ćuta iz Ekološkog ustanka i narodni poslanik. Drugi potencijalni sagovornik, jedan je Hill, sa kojim niste pričali, ali jedan ste od retkih koji nije pričao ni sa Aleksandrom Vučićem. Đilas je otišao kod njega, Boško Obradović je otišao kod njega, Miloš Jovanović takođe, Milica Zavetnica takođe, nema ko iz opozicije, retko ko, najde Lutovac nije otišao. Vuk Jeremić i Mike Aleksić su otišli da se tuku, ali opet otišli su kod njega. Vi niste bili kod Aleksandra Vučića, niste seli na kanabe. Da jeste, šta biste mu rekli? Prvo, to nije tačno. Pre tri godine u Rakiti gore investitor Belić, policija upada ljudima u kuće noću bez ikakve najave, vrši raci, otima lovačko oružje. Taj investitor Belić, to je njegova ekipa Vučićeva, koji je Nikola Petrović, mali hidroelektrane, sa firmom Protekta, bezbol palicama noću patroliraju selom. Kad im se stane na crtu, onda masovno prebijaju starce na štakama palicama. Za to vreme policija hapsi i privodi, pljušte krivične prijave, privodi masovno stanovništvo dole na detektore laži, poligrafe. Podmeću se bombe, znači Rakita liči na Siriju. Rad za reke Stare planine, za Rakitsku reku, traje 4 godine već. I to se širi, pobuna sa Stare planine proširila se i na druga mesta u Srbiji. Mi u Pionirskom parku, to je bilo 2019. mislim da je bila, nebitno, ne mogu se setim tačno godinu, bila nas je 3000, Vučić vidi da je frka, mi najavljamo da ćemo razbiti one cevi i kad je frka, zove. Do tad godinama nije to da razgovara o malim hidroelektranama. Zove na razgovor Vučić. Na taj razgovor odlazimo ja, profesor Ratko Ristić, on je tad bio dekan Šumarskog fakulteta, Desimir Stojanov, znaju ga građani Srbije, on je simbol borbe za svoju Rakitsku reku, i Aleksandar Panić, koji je takođe simbol borbe odbranimo reke Stare planine. Bez njega ne bi više tekle reke gore. Odlazimo kod Vučića. I normalno pitanje je šta vi radite kod Vučića? Što idete kod Vučića? Pa idem kad nemam kod koga drugog da idem. Ali nije bio sam Vučić, nego su tu bili oni koji su nadležni za taj problem. Tadašnji ministar energetike Aleksandar Antić, direktor vodoprivrede i sadašnji Puzović, koji imao vikendicu gore na Savskom nasipu sa Čumetom i sa Tomom Grobarom, zamenica ministarke Mihajlović, Aleksandar Damjanović, čuvena, eno je i dan danas, ona je potpisala, ona je Lady Macbeth, potpisala desetine smrtnih kazni, to sve što je građeno od malih, to iza toga stoje Aleksandar Damjanović, i odlazimo kod Vučića. Sa jednim jedinim pitanjem. Ćete vi ovo da sprečavate da nestane reka Rakitska ili nećete? I onda je krenula priča o zabrani malih hidroelektrana. Tu je bila 2 sata pozorišta, da ti vidiš kako Vučić razgovara s njima. On je bukvalno psuje majku. On se prema njima ponaša bukvalno na taj način. Meni je žao što to moram da izgovaram. Još jednom da čujem da nećete da primite građane, niko nije teo s nama da razgovara. Nekome mater.
I oni svi ovako, ajde, nemoj se foliraš, be Vučiću. Hoćeš ti to da završavaš ili nećeš? Biće rešeno. Dolazim u Rakitu. Pitao sam ga, jel ima neko, opet ću da budem vulgaran, jel ima neko muda da dođe u Rakitu od političara? Niko ne sme da dođe gore. Imam ja. Dolazim u okviru svoje predizborne kampanje, tu su oni neki od izbora bili. I šta je bilo tog s tim? Naravno da nije došao. A dobro, to nije bio razgovor, to je bilo gašenje požara. To nije bila politika, tako je. Mi nismo bili u politici uopšte. Ja govorim, vi niste tada imali ali ni sad idem kod Vučića, da sad me pitaš da li bi sad otišao kod Vučića, bih, ali uz jedan uslov. Evo da to budu u ovom studiju ovde. Lepo, kamere uživo. Pa sve što smo rekli, ne gleda narod, ja nemam šta da krijem. Mislite da je Sava Manojlović pogrešio što nije snimio svoj razgovor sa Vučićem i obelodanio ga? Pa ne znam šta da snima, što bi snimao, šta tajno? Pa sada ima tu stigmu, eto, pričao si s Vučićem, sklonio ljude, znači, dogovorio si se sa njim. Ne znam šta je Sava pričao s Vučićem i da, to trebalo se snima. Sava Manojlović je javno obećao Vučiću da kad povuče zakon o ekspropriaciji referendumu, da će onda pozove narod da se skloni sa gazele. I to je uradio. Ja da sam to uradio, meni bi spalili na lomači. Dakle, mi smo nakon toga nastavili se batrgama na onoj gazeli, pa je tek onda na kraju došli i... Dobro, pretpostavimo da je u ovom studiju... I ta uredba je sklonjena i taj Rio Tinto i formalno ne postoji. I da je ovde sada, ispred ovog televizora, Aleksandar Vučić, umesto mene, šta biste nametnuli kao temu? Šta biste ga pitali? Koliko to još ti misliš lako? Kako si po kom kriterijumu birao ljude? Otkud tvoj kum gore, tamo gde god su reke sahranjene? Otkud Grčić tu? Koliko su bogati Bata Gašić, Vesić, Mali? Hajde imamo njihovu imovinu. Pošto se on stalno hvali kako on nema dinara. Okej, nemaš dinara. Zašto to radiš? Otkud Safet Pavlović i ovaj u Bačkoj Palanci i taj Vuković? Što mlati ljude tvoj predsednik opštine? Zašto nije u zatvoru? Zašto to radiš? Koliko ti je dece gladno u ovoj zemlji? Dok nam ti pričaš o letećim automobilima. Ti znaš koliko je dece gladno u ovoj zemlji? A što su glavne? Šta Srbija nema dovoljno da nahrani svoju decu? Kome ti prosipaš maglu? Pretpostavljam da bi njegov odgovor bio mnogo manje od broja dece koje je gladovalo pod onima koji hoće da me smene. Zanima me ko je bila i ta priča stalna, ja sam to njima rekao i Skupštini. Ima nas novih ovde u ovoj Skupštini. Ali prekinite više, a vi ste 2012. ovo, vi ste pre toga ovo, šta mene briga, šta ste vi, vidite to između sebe. Ja nisam deo toga, niti želim, niti sam bio, niti želim da budem i stalno te uvlače u te makaze ko je s kim bio, a šta je bilo pre njih, a sve isti ljudi. To me zanima. Zašto kradeš, pljačkaš svoj narod? Zašto si najgori ološ doveo tu oko sebe? Krimo se. Prepametne ministre finansija, građevinarstva. Što radiš to svoje zemlji? Rezultat tvoje vladavine je 1.000.000 ljudi manje. Od toga je umrlo više, da ponovim, nego što se rodilo, a gde su ovih drugih 500.000? Pobegli od tebe i takvih koje si doveo. Nije sve u parama i u kvadratima. Ima nešto i u dostojanstvu. Ljudi ne žele da žive u zemlji gde im gaziš osnovno dostojanstvo. Ljudi su gladni pravde, a ne hleba. Zato beže. I šta ćeš da uradiš? Dovećeš Expo, dovećeš Abu Dhabi, dovećeš Ruse, dovećeš Kineze, Nemce. Super su ti parametri. Ona tabla sve pršti od nje kad uzmeš one flomaster od rasta BDP-a, od rasta plata i tako dalje. Pa što onda ljudi beže odavde? Što niko neće da živi u ovoj zemlji? O tome ne pričaš. Aleksandre Vučiću, čega ti je malo? 10 godina. Koliko još? Samo nam reci koliko to još ti misliš tako. I šta će posle tebe da bude? To je pitanje za nas. Nama treba moralna obnova. Jer u ovoj zemlji, u ovom društvu, je normalno da dete koje raste, koje ima 10-15 godina, misli da je normalno da nekom otmeš. Da ako je neko drugačiji, da uzmeš da ga prebiješ. Da je otimačina, pljačka, sasvim normalna pojava.
Čekaj, ako neko ima, a ja nemam ništa, pa ko je princip? Otmi, opljačkaj, slaži, oklevetaj, budi dobar s vlastima, uđi u kombinacije, samo da dođeš do para. Naravno, nisu svi takvim ovde, većina nas je, su građani koji žele normalno da žive od svog znanja, od svog posla. Mi ovde decu gledamo samo probleme, ovde na ovim televizijama, i ovo čemu pričamo su samo užasi. Postoji mnogo, mnogo građani, većina ljudi ovde želi da živi normalno i želi da poštuje zakon, želi da brine i o drugome, želi da, da živi život bez da se bavi ovakvim stvarima, ali svi se sklanjuju od ovog užasa. Jer ovde su dominantne teme ubistva, pljačka, uništenje, prevara, korupcija. To su teme koje se bavimo. Sad dođete do ključnog pitanja, a to je šta posle Vučića? To je pitanje i za njega, ali dobro ste rekli, to je pitanje i za vas. I to je pitanje koje bi vam i Hill postavio. Vi ste spomenuli i ambasadore Rusije i Kine. Ajmo jedno malo potpitanje prema onog ključnog pitanja. Da li vi te ambasadore vidite kao saučesnike Vučićevog režima, kao protivnike ili kao potencijalne saradnike u reformi, promeni, revoluciji? Kako vi to vidite? Ja se postavljam pitanje svima. Da li zavisi od Hila ili Merkel ili bilo, ili od Putina, to ko će, recimo, ovde biti ministar pravosuđa, nakon što Vučić ode? Od koga to zavisi? To je retoričko pitanje. Retoričko pitanje. Dobro, onda na njega nema odgovora. Jel zavisi od nas? Da li mi koji želimo da ova zemlja bude pravna, uređena, da li će to od nas zavisiti da, recimo, sudija Majić, koji nema problem da kaže šta se dešava u našem pravosuđu, postavi pravosudni sistem. Da sudije, ono što pričamo već takođe 30 godina, da pravosudni sistem profunkcioniše, a ne da krimosi budu na slobodi, a oni koji otkrivaju razne afere, završe u CZ-u, pa CZ postao standardno mesto okupljanja i druženja ovde. Kad god zatvori neko ko je progovorio, on odleži malo u CZ-u, pa ga pusti. Da li to zavisi od nas, da će ovde zakon biti, važiti za sve i će biti primenjena vladavina zakona? Jel to zavisi od Hila ili od Putina? Ja mislim da to zavisi od nas. Da li od nas zavisi da li će Dandi na Homolju da kopa zlato narednih 20 godina, da ovde izvuče milijarde, mi toga nemamo ništa, osim što će biti Homolje sravnjeno sa zemljom i devastirano i zatrovano. Od koga to zavisi? Osnovno pitanje je čija je ovo zemlja? I sve što je ispod nje i iznad nje. Da li jedna Slovenija, koja je uspela da sama brine o svojim i prirodnim resursima i da uspostavi svoj pravosudni sistem i da uspostavi uopšte svoj ekonomski sistem, naravno, koja je mala, da li je ona suverena zemlja? Oni su se sačuvali. Oni su nam možda najbolji primer. Živjeli smo s njima i u bivšoj Jugoslaviji, i onoj pre Jugoslaviji i tako dalje. I uvijek se pozivamo na Sloveniju. Imamo dosta toga zajedničkog. Ima mnogo naših ljudi tamo iz čitavog regiona. Pa ako može jedna Slovenija, što ne bi mogli i mi da uspostavi odnose i sa tim Hillom, i sa tim Putinom, i sa Kinezima, i sa svima takve, da je moguće da pre svega ti štitiš svoje ljude, svoj interes, znaš šta je dobro za sebe, ali ovde su u pitanju, problem su ljudi, ovde smo problem mi, ja mislim da može. Problem smo mi, jer ovde ko god se dokopa vlasti, taj to radi samo zato da bi sutra mogao na Dedinju da se zabode na Dedinje. To mu je motiv. E pa, kad već to javni spominjete... interes, Aleksandre, izvini, to javni, tu je puna usta, javni interes. A ne privatni, lični. Nacionalni interes. Svima su puna usta tog nacionalnog i javnog interesa i ti koji god su ga sprovodili jedni gore na Dedinju, a naravno vamo nema da preživi. Pa kad upoređujete sada Srbe i Slovence, razlika između Srba i Slovenaca jeste što su, jedna od razlika jeste što su Slovenci još 89. i 90. rekli Evropa zdaj ili Evropa sada,
a Srbi tek 2022. i 2023. formiraju stranku sa parolom Evropa sada ili pravac Evropa, znači 30 godina otprilike kasnimo. I kod Slovenaca nema ni Vučića, ni Vulina, ni Dačića. Jeste čuli nekada za slovenačku mafiju, jeste čuli nekada za neke slovenačke tajkune itd. itd. Niste, čuli ste za srpske i za srpsku mafiju i za srpske tajkune, pa su lepo Slovenci odlučili, aha, mi idemo tamo gde nam je mesto, nema vladara od po 10 godina, zvao se on Vučić, Milošević, bilo ko drugi, nego ćemo da živimo u jednom sistemu gde se političari plaše naroda, a ne da se narod plaši političara. E, zato su oni suvereni, zato su oni najčistije i možda i najlepša zemlja u ovom. I od koga je to zavisilo? Pa dobro, zavisilo je od svakog pojedinačnog Slovenca koji je rekao ja hoću ovako da živim. Tako je, tako je. To može da zavisi od nas. Ja sam si mora da zavisi od nas ako ćemo biti zemlja koja sama brine o sebi, pre svega koja je svoj na svome. Bez obzira koja je na vlasti i koje su opcije, ideologije i tako dalje. Ali mi ovde imamo posla 30 godina sa ljudima koji su bez milosti. Zato smo i ovde. Dakle, mi smo na kraju došli dotle da mi se pitamo, a čiji vazduh dišemo u Smederevo, kineski ili srpski? Čije ovo znači, čije... Dakle, nam niko nije rekao zapravo čime mi raspolažemo. Mi ne znamo koja je vrednost naših prirodnih bogatstava. Pojma nemamo. Koliko to je izmereno u parama? Koliko imamo zlata, koliko imamo nafte, koliko imamo bakra? Mi to pojma nemamo. Zapravo mi ne raspolažemo tačnim podacima i nemamo svest o tome koliko smo mi zapravo bogati. Ali kad ti pogledaš ono sad u Africi, to što se dešava, pogotovo sad ide krljanje oko ruskog uticaja, koji su takođe tamo prisutni, kineskog i francuskog, oko uranijuma, oko normalno prirodnih resursa, koja je razlika ovde i u Africi? Instalirali su svoje ljude, kogod hoće ovde s njima šuruje, rokaj uzmi, čerupaj prirodu, čerupaj sve, nikakve razlike nema. Po uređenju, po sistemu, po bezakonju, između afričke zemlje, dalje Kongo, ili ne bih da ne vređam ljude, ali to je tako, i Srbije, koja je bukvalno ono žrtvovana, ali ne od strane nekih ljudi koji odlučuju, jer normalno tu će predator uvek biti, nego to oni koji brane to, koji štite to, koji žele da sačuvaju to, koji brinu o narodu, a ne o sebi. Ključ svega jeste na Dedinju. To je simbol svih vlasti, još od vremena Broza, kad su došli ovde, pa su počistili sve to što se bavilo industrijom, to sve što je steklo, ipak na neki legalan način, svojim znanjem. Sve što je ono, gore sa stare planine, gajilo ovce, pa je onda rešilo da pravi opanak, pa je onda tako nastao tigar Pirot. Pa su onda takve ljude izvodili pred streljačke vodove. Pa su došli isti ovakvi, čiji potomci onih dan danas na Dedinju. Koji nam prosipaju ovde priču o nekakvim levim idejama, desnim idejama. Iza tih ideologija krije se jedna te ista ekipa koji je jedini cilj da bude i dalje na Dedinju. Uradit će sve samo da se obogate i zato je ovde destrukcija, nestanak, uništenje, ono čemu prisustujemo. I nemoj mnogo da se bavimo mi tim velikim ideologijama. Daj da mi sačuvamo ovo što je naše. Dakle, prvo što bih uradio ovde jeste da se zaustavi čerupanje prirode, prirodnih resursa, resetovanje zakona o rudarenju, rudarstvu. Ovaj zakon o rudarstvu omogućava svima da dođe bilo gde, evo ti je eksploataciono pravo, istražne radnje, bilo koja šuša može dođe u regionalno selo Mazgoša, kamoli Dandi, ogromna multikompanija, ko će njih da spreči tamo da dođu. I vidjet ćeš gde god su takvi, uvek imaš i paravojsku. Dalje mala Vabelića iz bezbog palicama, protekta, ili velika kao što je u Iraku, došli po naftu. Nas to čeka ovde. Reće, ljudi, vidite ovako, hajte vi, nemam budno raspraviš oko tog litijuma. Ko će nas bilo šta da pita ovakvi kakvi smo? I ovako nas ništa ne pitaju. Znači ono što su Francuzi u Nigeru sa svojim bazama, sa svojih 1500 vojnika koji čuvaju rudnike urana, to će biti u Srbiji da će kineska vojska da čuva bor. Kineska vojska već čuva. A ne znam čija vojska, para vojska će da čuva Nedeljice. Na Starici.
oko Starice kad je bila ova kriza. Zavoli Kinezi 50 kineskih zastava gore na Staricu. Zašto? Pa zato što je izmenjen zakon o rudarenju, o rudarstvu, poslednje izmene su dovele do toga da Kinez kad kupi od tebe neku zemlju, čiji si ti vlasnik, on ne kupuje samo zemlju, nego i postaje vlasnik zemlje, umesto su išli na koncesije, to što radi Slovenci. Hoćeš da rudariš? Ok, pod kojim uslovima, ajde da vidimo, životna sredina pod jedan. Ali ti dobijaš koncesiju, bata. A mi smo dali Kinezima trajno vlasništvo. Sve što su pokupali od naroda tamo po okolini Bora i Majdanpeka, oni su trajni vlasnici zemlje i zato su oni zaboli te zastave. I zato njihovo obezbeđenje, kinesko tamo, zato što je Bor, najzapadnija kineska provincija, to je njihova zemlja. Mi smo zemlju trajno dali u vlasništvo, prodali stranim kompanijama, tako da se to već događa. Doći će svi koji treba da dođu, gde god ima nešto da se čerupa, to je jasno ko dan. A mi ćemo se vrteti ovde oko toga ko je levica, ko je desnica i oko toga kako da rušimo Vučića, ko je njihov idealan lik, hodač po žici, da im završi sve to što treba. Sledeće pitanje ostavit ću za poslednji deo emisije. Ostanite sa nama posle reklama, završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama, finale emisije Bez ustručavanja. Evo, otvaramo novu sezonu. Moj večerašnji gost bio je Aleksandar Ivanović Ćuta, narodni poslanik iz Ekološkog ustanka. Shvatate da ste vi i protiv Vučića, i protiv interesa Amerikanaca, i protiv interesa Evropske unije, i protiv interesa Kine. I da ste jednostavno svedeni na, pa upravo na ustanike. Ne znam kako da nazovem taj pokret. Delujete mi ko Indijanci sredinom 19. veka, ovaj zapad nadire prema Pacifiku i želi nova bogatstva, a vas raseljavaju i u rezervate, ovaj, trpaju. Vi ste kao neki bik koji sedi, jeli, koji ne sedim. Pruža neki otpor. Bik koji je osedeo, to da, ali ne sedim. Eto. Ali nije samo zapad. Između ludo konja i bika koji sedi. Ovo prvo, bliže ovom prvom. Ovo je treba biti lud, radi ovo. A zapravo, šta radi čovek? Ovo nije samo zapad, sad ne bude samo zapad. Pa šta radi ovo? Slatina, Krivelj, Metovnica, Gornjane, to sve gore po okolina Bora. Šta rade oni? Na šta rade? Sude se s Kinezima već 3 godine u državi. U državi koja nije sposobna da im isplati cenu koju je odredila takođe sa ta država, poreska uprava, zato što Kinezima to puno. Da im isplate zemlju sa koju su ih isterali, nisu ih ni pitali, nego samo upali. Tada to su Siuksi. To su rezervati. To su koncentracioni logori. To je Rakita, to je Topli Do. To su ta mesta gde ljudi u očaju gledaju šta sad oni da rade. Čekaj bre, stani bre, Biliće, moram da se selim sa svoje zemlje. Ako moram, okej, šta ću? Velika je sila, ne mogu da sprečim rudarenje, ne mogu da sprečim Vučića, Xi Jinpinga, Hila, ja sam mali, ko sam, samo mi dajte bar to što mi pripada, dajte mi to platite. A gde ću ja da idem? I to sam rekao više puta i Brnabićki, i Vesiću, i Mihajlovićki, i Vučiću. Kad budu došli, ponovo nekom da guraju reke u cev, da ostavljaju ljude u Mazgošu, tamo u tom selu na bugarskoj granici, bez vode, hajte samo vi recite, ja ću ih dovesti ispred vlade, da im vi kažete gde to treba da se sele tamo gde ima vode. I onda to priča o Siuksima, o nestanku, o Apačima, o biku koji sedi. To nema milosti, to je predviđeno za seljenje, za raseljavanje. I tako liči. I okej, pa jeste tako. Pa jeste tako. Pritom, što bi oni sad nešto tu mnogo isilovali, gledaju ono, prvo gledaju za 50 godina, tu i ovako više niko ne živi, opustošeni čitave prostori, po granicama istočnim gore od Negotina dole do Vranja, pustinja, nema više, niko neće ni da živi. To malo ljudi što je ostalo,
to računaju. Lepo rekao Josić kad došao u topli dom. Pa vas, kaže, za 5 godina ovde neće ni da bude. Jer ljudi imaju prosek 80 godina. Kaže, vi ćete sve da pomrete. Šta se vi bunite? To je ideja da nestanu ljudi. Onda čerupaj. Tako dalje. Vrtimo se u krug Aleksandre u jednom krugu koji je sve uži i uži, zapravo, a nas je sve manje i manje, sve smo slabiji, ovo što ćemo pristupiti je nestanak, to je jasno kod nas. E sada, opisali ste možda rezerva gde se ljudi vrte u krug i sve ih je manje, onda gde se ljudi vrte u krug i sve ih je manje jesu protesti u Beogradu. Dakle, ljudi šetaju, evo već 4. mesec, vrte ih u krug, da li je to Pink, Autokomanda, Gazela, RTS, Vlada, ljudi je sve manje i manje. Ko je odgovoran? Pa nema tu ko je odgovoran. To je prirodno. Da će biti sve manje i manje ljudi što protesti duže traju. Nijedan protest koji je bio maratonski nije na kraju završio tako što je na kraju bilo 1.000.000 ljudi. Nije bilo više ljudi nego je normalno da ljudi bude sve manje i manje. I pitanje je šta je korist od ovih protesta? Kažete. Ljudi to posmatruju kroz broj ljudi i kažu, ok, ko je odgovor, znači ne, kroz rezultate, nema rezultata, osim Ružića, nema rezultata, realno. Gašić je ostao, REM je ostao, RTS je ostao, Happy Pink su ostali, šta je još od zahteva bilo? Sam juče bio u Petrovcu na Mlavi, tamo smo često. I tamo još uvijek 200-tinak ljudi izlazi. A izaći u Petrovcu na Mlavi i u Beogradu, to su nebo i zemlja. Ako izađeš u Petrovcu na Mlavi na protest, kažeš nešto protiv ovog predsjednika opštine, tu je Safet gore u Žagovici, preti ti to. Ljudi su se ohrabrili u manjim mestima i sad ovaj protest možemo posmatramo kroz broj ljudi koji je sve manji i manji, a možemo da posmatramo kroz broj ljudi koji je prvi put izašao negde da se buni. I ta priča oko toga da li je to sad propalo ili nije, ja mislim da su ovi protesti pokazali da građani žele da vide ljude konačno ujedinjene na jednom mestu i da pozovemo ljude na izbore, da na jednu listu idemo i da sklonimo ovo zlo. Nema tu puno filozofije. Kad već spominjate Petrovac na Mlavi, da li ste, na primjer, izračunali, tamo ste videli 200 ljudi, ajde neka ih je 300. Koliko je opozicija, na primjer, dobila na poslednjim izborima u Petrovcu na Mlavi? Koliko je Ponoš dobio na Petrovcu na Mlavi? Dakle, u svakom mestu ćete naći 100-200 ljudi koji su inače hrabri. Njima ne nedostaje hrabrost, njima nedostaje samo motivacija. Dakle, to su ili članovi Demokratske stranke, ili bivši članovi Demokratske stranke, ili bivši članovi SPO-a, ili sadašnji članovi ovih stranaka. U svakom mestu ćete naći između 100 i 200 ljudi, čak i u mojim Odžacima. Ja sam bio u Somboru pre 2 dana, 3, koliko je, kad je bio protest, i tamo je bilo isto 200 ljudi. Uglavnom su sve to isti ljudi. Njima ne nedostaje hrabrost, njima nedostaje motivacija. Ali to je jedan isti broj ljudi. Ovaj protest imao kulminaciju, 4., 5. put, kad je bilo je 100.000 ljudi, dakle više nego kada je bilo prvi ili drugi put. Posle te kulminacije nije bilo ništa. Sada političari obećavaju neki drugi pik, hajde da se pandemijski izrazim, u septembru. Verujete li vi u to ili ne? Dve su opcije. 10 godina pričamo samo da izađe 100.000 ljudi na ulici i Vučić je gotov. Ispostavilo se da to nije baš tako. Prva opcija. Upad u Skupštinu. 100.000 ljudi. Upadam u Skupštinu. Upadam u institucije. To sa sobom nosi nasilje. Još krvi zbog koje smo izašli na ovaj protest. Malo li je krvi? Vi ste protiv toga? E, pitaju ljudi. Ili samo optirate? Šta radimo, šta šetamo, zašto čekamo, šta čekamo? Imaš mnogo takvih, a s druge strane imaš ljude koji ne žele da razmišljaju uopšte o opciji, da neko upada u Skupštinu i šta trebamo, hvatamo Vučića, da ga izvodimo na ulicu. Vesića, šta je plan oko toga? Ko to radi? I onda ćeš imati ono ponovo gomilo nekakvih Belivuka i kakvih likova koji će napraviti teška zlodela, to kad se upada u Skupštinu. Znači, taj deo nezadovoljnih koji misli da je ovo besmisleno šetati, to je jedan deo, a drugi deo ljudi koji su protiv nasilja stvarno, koji su izašli stvarno da jednostavno mirno iskažu
svoje nezadovoljstvo i to što osjećaju prema nasilju, svakakve vrste, ili, nema tu puno filozofije. Čime, ja sam siguran. Čemu ste bliži? I ovom prvom. Samo, kako se to radi? Da bi ti sad krenuo bukvalno da rušiš Vučića na ulici. To se zove puč. Dobro. To se zove nasilna smena vlasti. Dobro. Ja ne znam kako se to radi. Ja imam iskustva samo sa iz udžbenika i ono što znamo kako su se svrgavali takvi. Ovde, ta stihija, ako bi se ponovo probudila, a ne vidim kako, jedino se desi opet neko teško, užas neki, kao što se desi u Ribnikaru i ovamo u Mladenovcu, pa evo desio se u Palanci. Šta je bilo? Iskreno očekivao sam da posle svega bukvalno odleti na silu ili sam, kako god, da ga oduvaju tamo iz Palanke, taj predsednik opštine Bačka Palanka. Mm-hmm. Ej, pa nije on predsednik države, on je predsednik opštine. Ne daju ni njega. Ne daju ga. Ne da ga Vučić. Trebaju mu glasovi, jer on je tamo neki garant na budućim izborima. A šta rade građani Bačke Palanke? Isto koji svi mi. Najavljaju nekakvu radikalizaciju, blokirat će nekakve puteve i tako dalje. Da se to desilo u nekoj drugoj zemlji, ušli bi mu tamo i izbacili bi ga napolje. Na ulicu. Šta ti briješ, sve s tome razgovaramo. Se raspravljamo više oko toga. Ima da letiš. Vrlo je to, prvo i odgovorno. Zamisli sad da neko pozove i kaže upad u Skupštinu. Pa ko će da odgovara za to? Jer tu se mirno rešavati neće. To znači još krvi. Osećam bes, nezadovoljstvo, odgovornost. Osećam da nismo uradili još uvek ono što treba da uradimo, a to je da izađemo pred građane i da kažemo šta je naš plan. Uh-huh. Evo ja vas uporno pitam, meni delujete ja ogorčeno, vi jurnuli, ali i jurišali, ali ste ogorčeni zato što bi malo ljudi krenulo za vama. Ne znam koliko bi ljudi... A niste samo ubica, ni politički, ni fizički. Ne znam koliko bi ljudi krenulo za mnom. Mislim da... A znate da nedovoljni broj ljudi bi krenulo za vama. Kako god. Mi se bavimo politikom. Uh-huh. Mi nismo divlja horda koja će da ide i da nekog izbacuje na ulicu i da se ponaša kao Apis i tako dalje. To nikom ne treba, to niko ne želi. Ali taj scenario nije isključen ukoliko se oni ne budu ponašali prema nama isto tako, a ne je isključeno da će se ponašati upravo tako, jer Vučić još nije pokazao svoje pravo lice i svi ti njegovi, tome smo pričali. Mi smo ljudi koji je narod doveo u tu skupštinu. Naša je obaveza da kažemo šta je naš plan kad je političko rešenje u pitanju, a to su izbori. Dakle, ja sam siguran, ako stanemo pred ljude i da kažemo... Mi sad svi na jednoj listi koja se zove Srbija protiv nasilja rušimo Vučića u Beogradu na izborima koji je obećao da će to biti početak toga da to ljudi očekuju od nas. Mi moramo to da uradimo. To ne zavisi od Vučića. Ali vi ne rušite onda Vučića, vi rušite Šapića. Šta mene, zašto bih Koja je razlika? Razlika je zato što smo rušili Miloševića 96. Došao je Milan Božić, pa smo trpeli Miloševića još 4 godine. Dobro. I ode nam Kosovo za to vreme. Dobro. Pa ja ne želim da svu svoju energiju, život, novce, vreme trošim da bi neko došao od Đilasovih, Lutovčevih, Jeremićevih, zameni Šapića, a da trpim Vučića još 4 godine i da mi odu i Nedeljice, i Stara planina, i Suva planina moja, i tako dalje. Dakle, to nije plan. Vaš plan je da srušite Šapića. Hoću beogradske izbore. Mislim, bacate onda atomsku bombu na Komarca. Mislim, koristite 200.000 ljudi, potencijalnih Beograđana, zašto? Da biste dobili Beograd. Misliš da je Komarac, ako Vučić padne u Beogradu? Pa nije Komarac, loše sam se izrazio, ali pala je i Ankara, pao je Istanbul, pa evo Erdogan još vlada. Ajde za početak negde da padne. Pao je, pala je Budimpešta, Aleksandre, Orban još vlada. Ajde da mi pokažemo sebi da smo sposobni da ga pobedimo bilo gde. Mhm. Nije to makar, Beograd nije malo, Beograd je u Beogradu.
da pokažemo sebi i svima, prvo sebi, a i njima, da on je nepobediv. Zadnji put kada ste mogli da ga pobedite, ili pobedite, da bude akcenat na ovo, ali nišli ja sam pa nema veze, trebali su vam i zavetnici i DSS i POKSI. Vrlo brzo među njima se našao neki spavač koji će preleteti na suprotnu stranu. Sada imate konfuziju čak i u ovom čvrstom opozicionom jezgru. Dakle, da ne govorimo o razgovoru Đilasa i Vučića i da je to otišlo sve do đavola. Da, kako mislite sada pobedite Vučića? Izgleda će se ostvariti Šapićeve reči kad će reći u ovom broju u gradskoj skupštini ste sada i više nikada. Stvarno? Hajde vidimo. Ja citiram. Ja mislim potpuno suprotno. Posle svega što se dešavalo, po svim, ajde kažem, analizama, i to se osjeća, nema Vučić šta traži na beogradskim izborima sa ujedinjenom opozicijom. On sa ovakvom opozicijom razjedinjenom nema problem, ali sa ujedinjenom opozicijom vidjet ćeš kako će da reaguje. Zna on, a znamo i mi. Ako se to dogodi, on pada u Beograd. Vidimo šta će posle da se događa. I da li će ponovo da se desi 100.000 na ulici zato što će neka budala, neki idiot, psihopata, nekoga da ubije? Da mu padne na pamet to da uradi. I ovde je mnogo tih tempiranih bombi i okidača. Mi to ne znamo. To je takva zemlja. Sutra može da se desi neki ponovni užas i da imaš opet milion ljudi na ulici. A onda više neće mirno se šeta. Ajde vidimo šta će ovde da bude. Pa, kao da se otvorio duh, odnosno kao da se otvorila boca i da je duh izašao iz te boce. Evo, imate u Bosni ovo što se desilo, uživo prenos ubistva. Imate nemanje nasilje između... I 120 lajkova. Da, to je neverovatno. Imate takođe nasilje između maloletnika. Imate takođe potencijalni femicid koji se sprečava na Twitteru, a ne kroz institucije, itd., itd. Imate odžake sa pedofilom, imate Bačku Palanku gdje vam gine dete zbog neodgovornosti. Dakle, ne smanjuje se, a opet se ništa ne menja. To je neverovatno. I svi smo isfrustirani. Ogorčeni. I ljuti, ogorčeni na koga. Uvek se traži krivac, uvek je neko kriv i tako dalje. Ajde, ljudi, da se presaberemo i da stvarno konačno stanemo svi zajedno protiv toga. To je jedino rešenje. Da se više ne delimo bre na proste činioce koja mebe bre. Daj, baš me briga za koga si, za šta si, da li si levo ili desno i koliko će imati procenta na nekakvim budućim listama i ko će biti prvi na tim listama. To nisu teme. Ta vrsta politike, stranačkog političarenja u ovom trenutku je pogubna za nas. Mi moramo sklonimo to sad na stranu. Ja ću to da ponavljam kao popagaj, od 15 puta sam to ponovio sad kod tebe u emisiji. Kad gori kuća, moramo se saberemo. I tako borimo u Beogradu na izborima. Ajde vidimo dalje šta će da se dogodi, kako će taj da se ponaša. Ako vam baci kosku da raspiše parlamentarne izbore? Da, on je rekao da to nije fontana želja, neko možda bira. Okej, ajde vidimo. Prvo, ima zakon o izborima, izborni zakon koji... u kome piše da su sledeći na redu u maju mesecu lokalni i pokrajinski izbori. To je po redu. Ajde, poštujemo zakon. A ovo na osnovu onog što si obećao... Ko da poštuje zakon? Ajde. Vi tražite od Vučića da poštuje zakon. Dobro, neće, raspisat će on te izbore sve zajedno. To je jasno ko dan. Znamo da neće Aleksandri i tako dalje. Ali ajde mi... Znate njegov potez, što je vaš kontrapotez. Da se ujedinimo. Da se ujedinimo. Svi. Ne zanima me ko je, kažem, koliko je levo desno, svi. Ovo što je šetalo na ulici, pa tu ima bre poznatih ličnosti, tu ima akademske zajednice, tu ima studenata, tu ima poljoprivrednika. Sve to izlazi, blokira, sve to izlazi, evo sad malinari, gledamo opet ljude, ljude bre pljačkaju za te maline, ljudi bre svake godine, 30 godina, nazad gledam kako oni imaju problem, neko ih opljačka, oni ljudi, to im je život. I stalno su upravo nekoj pravi blesaj. Ne treba da blokira, ja ne razumem, ne treba da blokira. Evo, bilo je u Somboru, pa su me zvali ljude da im pomognem oko medijske neke promocije, Most su prepravljali i ostavili ljude iza kanala da obilaze grad 19 kilometara.
I došli su ljudi koji šetaju, inače, protiv nasilja, došli su ljudi da im daju podršku. Ti ljudi koji su protestovali, blokirali drugi most, su oterali te ljude i kaže, nećemo ništa o politici, nećemo ništa sa političarima i tako dalje. Ti ljudi će sutra glasiti za Vučića. Ti ljudi koji su od mene tražili pomoć će sutra glasiti za Vučića čim reše svoj problem. Ljudi, ne trebate ništa da blokirate. Trebate samo 5 ljudi da ubedite da ne glasaju za Vučića. Znači, ništa drugo, ako ulazimo u predizbornu kampanju. Vi ste rekli, u 90-ih su veličine bile uz opoziciju. Pa imali ste glumce. Znači, 100.000 ljudi je ćutalo, muva se čula kad je Svetlana Ceca Bojković pričala. Isto i Seka Sabljić kad je govorila, muva se nije čula. Dakle, to su ljudi pred kojima se ćuti i stoji mirno, jer su to veličine. Imali ste studente, imali ste akademsku zajednicu, imali ste rudare, imali ste, sve ste imali. Imamo ih i sada. Imate ih i sada. Znači, ne treba ti ljudi, ako ćete da blokirate, ako ćete u revoluciju, onda idete u revoluciju. A ako ćete idete u predizbornu kampanju, ja vam na sto stavljam parlamentarne izbore. Vi kažete, u Beogradu super, ne treba visoka politika. Ali za parlamentarne izbore vam treba visoka politika. Treba. I moje pitanje s početka, Đilas govori o Ukrajini, Boško govori o Kosovu. Tu nema komplementarnosti, tu nema jedinstva. Je li to dirigovano iz nekog centra? Jesu to sujete, politički amaterizam? O čemu se radi? To je pitanje za njih. Ja da mogu diktovati ovako za ruku, da ne kažem za nešto drugo, ajmo lepo svi zajedno, ajde pusti to. To, ajde mi ovo da sklanjamo. Ko ćete? Ako nećete, šta ću vam ja? Šta ja mogu protiv toga? Ja sam došao ovde upravo za to. I to mi je jedini politički motiv. Da dođem i da kažem, nemojte to radite ljudima gore u Mazgošu, u Nedeljicama, bilo gde. Dođem u Skupštinu i pitan šta radite vi tamo s tim ljudima. Ali osnovni jedini, tu je kraj moje političke karijere, da srušimo Vučića. Zato sam ja tu došao. Ne zanima me da se denem u nekakvu vladu, u ministarstvo. To mene ne interesuje. Hajde i da ove teram, da se ujedi, da uradimo sve što možemo što je do nas. I da nam se više nikad ne dogodi. Dođe sutra, ono, ode Vučić, dođe sutra, pap, opet neki Vesić tamo negde umesto. Opet neki Šapić. Ne, ne, to ne. Ali ja to naivno možda posmatram. Ja jesam ono, neko ko je došao tamo dozgo ispod Midžora, gde su isto hteli da otmu vodu mojima, tu gde su se nastanili, pa smo uspeli. Pa negde uspeš, negde ne uspeš, na kraju krajeva i Vučić je čovek koji ima neki rok trajanja, biološki kao i svi mi. I desit će se to na ovaj ili na onaj način. Neće, nije ničija gorela do vijeka. Mi smo besni na sebe, mi smo isfrustrirani zbog sebe, zato što znamo da i mi na neki način saučestvujemo u svemu ovome, zato što su često naši motivi jači od onoga što je to što predstavlja taj javni interes građana koji su nas birali, a sve to prikriveno između nekog nekih ideologija, jer meni najlakše kažem, Aleksandar, ti si levičar. Ja s tobom nema šans, ja sam desničar. Nema s tobom šta da razgovaram. I tu je priči kraj. I onda smo tu ušančeni, eto, ti si levo, ja sam desno, i to sad u Skupštini, sad narod to gleda, i šta li mi je narod od toga što si ti levo, ja desno? A ovo isto radi, a ovo nam sve vreme radi šta god hoće. Ja sam da mi to sklonimo, pa da se skupimo, da srušimo, pa ti idi levo koliko hoćeš, ja mogu da idem gde god hoću, posle toga sloboda, slobodni medij RTS, pa da vidimo ko je levo, ko je desno. Pa nekad se opozicija pred pad Miloševića skupljala u onoj Siminoj čuvenoj ulici, i izgleda vam narod ne treba da blokira predsjedništvo ni vladu, nego trebate narod da pozovete kad se opozicija bude ujedinjavala da opkoli tu zgradu, da vas ne pušta dok se ne dogovorite. Da im ne da da se razjedine. Da vas ne pušta dok se ne dogovorite. Biće toga. Ja ti kažem, evo sad, priča o tome, opozicija u septembru krene da govori, da se obraća narodu. I šta ćemo da kažemo? Šta treba da kažem kako Vučić tamo sa Nikolom Petrovićem uništa prirodu, pa će Lutovac da kaže kako ovde, ne znam, vrtići ne rade i šta to sve već znam. Ne, jedno što treba kažem, vidite ovako, drugari, mi smo se dogovorili, idemo zajedno na izbore. Srbija protiv nasilja, svi, i pozivamo sve da se dogovorimo kako će to da funkcioniše kad budu raspisani izbori, da ne budemo samo mi političari nosioci toga, ima tu i Ceca, ima tu i Svetlana, sve što se buni protiv ovoga, ima tu i profesori, ima tu i studenti, sve pozvati, napriti jednu grupu ljudi koji će da budu ta lica tog novog
ovog, ajde kažem, pokreta Srbija protiv nasilja, jedan jedini cilj, da sklonimo ovo zlo iz naše kuće. Tu, pa ćemo posle da vidimo. Ako to ne uradimo, ne znam šta ćemo onda. Nemamo drugim izbora, nemamo, a vreme... A zato curi. Kažem, pa evo ga septembar za dve nedelje. Pa da, ne mislim samo to, nego 30 godina. 30 godina mi to nismo uradili. Samo Vučićevi zadnjih 10. To je planira još 5 da vlada, to je jasno ko dan. On je rekao, evo imam još 5 godina, 4 koliko mu ostaje za moj mandat predsjednički, da on sagradi taj ekspo, da napravi od ovde Abu Dhabi i on će onda imati svoje zaveštanje, ono, ući će u istoriju kao novi Josip Broz. To je njegova ideja. Da, to je njegov cilj. 5 godina još Vučića ovde. To je još pola miliona ljudi manje. Samo što se to vrti mnogo brže. To kad krene ovo ako ostane na vlasti, onda mi ovu zemlju nismo ni zaslužili ako dozvolimo to da nam ovakvi njegovi krimosi, lopovčine, sadisti, pljačkaši vladaju. Onda mi nismo to ni zaslužili. Da li će biti scenarij ovaj koji zagovorimo ti i ja? Ili ćemo to da radimo na izborima? Nešto ta dva. Svi smo za to, naravno, da ovde ne bude krvi. To zavisi samo od njih. Ali ovo prvo, to jest izbori, i to da ćemo mi ovde da se saberemo, to zavisi samo od nas. Zato nam nije kriv Vučić ako ne uspemo to da uradimo. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala tebi. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.